Iskočio si mi... Da su zgrnuli silne pare. Jo. Ukrstiš. Ili da te pretekne. Sad će te raširi kamera. Nemoj baja, gledaj ti. Ne može više. Napravio morda valjama, nemoj samo da te nema. A znaš kako je čista slika, e. Znaš kako je čista slika, ovdje vidiš. Zezo, sad će mene...